Kad sam bio mali, kad su mi pitali šta bi volio da budeš, ja sam rekao body coach. Ne vjerujete mi? Pitajte moju sljedeću gošću, Klaudija Adeni. Body coach, je li tako? Da, body coach. Dobro, dobro, došla. Bolje vas našla. Dobro, hajljnice, kako si? Dobro sam, vi kako ste? Dobro, zovim. Može čaša vode? Može. Evo ga, vodica. Hvala. Klaudija. Da. Što ti lijepo ime. Klaudija. Od rođenja, tako su me dali. Jel od rođenja? Od rođenja. Do koje je dao, mama ili tata? Mama. Mama. Dobro. Po onoj Klaudiji kardinale ili ne? Pa ne znam. Ne znaš, po nekoj Klaudiji. Kako si prvo? Dobro sam. Jesi doručkovala? Jesam. Doručkovala? Jesam, naravno. Zar se smije jest doručak? Je dobar? Da, mora se. Autofagija? Treba se jesti. Moraš mi sad šta reći. Ti nisi nutricionistkinja, ti si body coach. Ja sam tri u jedno. Ja sam fitness trener, nutricionist i coach. Pola. Ti inače dolaziš jedan sa Palma de Mallorca. Da. Bio sam jednom jer nisam uspio da dođe do Ibice pa sam prespavao u Palma de Mallorca i onda sam otprebao do Ibice na otvaranje amnezije. Isto jedan body coach. A, na otvaranje Amnez, znači su diskoteka? Da, pa normalno. Spava u paši. Voliš i biti? Super. Da, milo sam joj. Inače, Španija je divna. Molim? Španija je divna. Jeste. Dobro. Ajmo pričat malo o zdravom životu. Ti si znači body coach, nutricionista i... Fitness trener. I fitness trener. Dobro. A šta je potrebno da to nekako uklop, da budemo normalni, zdravi, živi i sve to? Kako? Dobro, to da budemo normalni, ja mislim da smo svi negde i normalni. Da, ovdje ko nije normalan, ko nije poluta, nije normalan, ja, normalan. Pa ovako, ja, znaš, ima pitanja, mnogih pitanja, kao ti sad moram da doručkujem, ja moram da jedem, ja moram 5 puta na dan da jedem, jel? Aha. Ne moraš ti, brate, ništa. Ali bilo bi idealno zato što kroz jedan obrok ili kroz 2 obroka na dan ne možeš sve da uneseš što tebi treba. Ne možeš znači, kroz 1-2 obroka? Ne mogu. Sve što je potrebno čovjeku za... Ne, dobro. Ne, posle dolaze i bolesti i maks, znači nemam energije, spava mi se, ne idem u WC redovno. Ima tu dosta stvari što posle toga dolaze. Jel? Znači, zbog neispravne ishrane, jel? Naravno. Šta je onda, šta je potrebno? Eto što, ajmo prvo početi. Mislim, malo je sve to kontradiktorno u tom svijetu i nešto šta je zdravo, šta nije. Organska, ovak. Ima nešto autofagija, kao 8 sati jedeš, 16 ne jedeš. Vidi, je to ja dobro? Ja imam onaj sistem koji nam je dragi Bog dao. Kad se beba rodi, svako 3 sata jede. Aha. Ja taj sistem držim. Znači svaka 3 sata da jedem? Da. Ali ne burek i ostalo, ovo, light nešto, šta? Ne, mora sve da jedeš, naravno sva da se mora sve jest. Ali ja sad, ako jedem 5 puta na dan, znači prvi da je burek, pa onda da je hamburger, pa onda da je pizza, pa naravno sva da neću imati energije, zato što to ništa mi ne daje energiju. Dobro. Jel? Daje mi holesterol, daje mi dijabetis, daje mi druge neke, sva neke bolesti što mogu da dođu do, da ne sad ne... Ne nazivam ovo, da. Dobro, šta je onda dobro? Što se tiče ishrane, ajmo jedno po jedno. Šta je dobro za ishranu? Pa treba vitamini, proteini, minerali, hidrati, sve. A to nađemo kako? Pa kroz mesa, piletina, voće, povrće, bademe, orahe, indijski orah. Znači sve to treba se jede, sve to je važno. Jaja. Znači sve je to važno, sve znam što nam dragi Bog dao, to treba i da se jede. Zato je to postavljeno, zato je to da riba, morske plodove. Sve to znači treba da imaš svaki dan po nešto. Svaki dan po nešto. A ne svaki dan jedno te isto. Da, brza hrana. Neko meni kaže, pa ja jedem svaki dan salata, ne znam šta mi je. Pa znam ja. Ne možeš ti oći salata, živi, šta tebi salata daje? Ok, daje ti neke minerale i vitamina, a gde su hidrati? Koji vitamina ima u salati? Ima lišta u salaci vitamina? Ima, naravno da imaš ti vitamina. Imaš i malo hidrata, zato što povrće ima i nekih hidrati. Ali nije to dovoljno. Nije to dovoljno, tebi treba više na dan. Znači ti treba da imaš jedan dobar doručak gdje su ti hidrati, zašto što treba kad ti ustaneš sa kreveta, ti si znači spavao 7, 8, 9 sati kogod kad, jel? I sad, kroz to spavanje isto trošiš kalorije, znači kroz disanje, kroz san, znoji se možda, pa kroz okrećenje. Kroz toga i mi isto gubimo kalorije. Kad mi ustanemo, treba nam
Prvo ide zornjak, pa onda dobar doručak. Naravna stvar. Normalno, naravna stvar, jedno po jedno. Znači, doručak da bude ono bogato, sve kako treba u fulu. Pa najbolje su hidrati na doručak. I malo proteina isto da uzmeš. Aha, na primjer, recna, šta je dobro da mi doručak imamo? Pomalo ovesne pahuljice, možeš neki integralni hlijeb, znači to isto nije problem, malo nekih jaja. Jel, da ne bude sad sve pršute šunka i te stvari, jel? Jaja, sir. Znam da je to može, može. A samog sira ništa, to je slabo, jel? Može i sir, ali aha, da bude uvek uz neki hidrat isto. Dobro. A kada je idealno vrijeme za doručak? Pa kad se ustane, ako ne radiš sport, ako ne radiš neki sport, kad ustaneš, onda bi trebalo odmah da se jede. Znači ti odmah počneš da funkcionišeš. Samo malo, ako radiš, ako si sport, ako se baviš nekim sportom, onda prvo trening pa doručak. Pa zavisi koji sport hoćeš, zavisi šta radiš, koji sport radiš. Znači, aha, ako je kardio trening, bolje radiš prije doručka kardio trening, da ideš odmah na te masi da vidiš. A šta je kardio trening, izvini? Pa kao trčanje, brzi put, aerobik neki. I to ujutru čim ustaneš malo to, obaviš. Ako neko to želi da radi, zbog toga što... Jer ti to voliš? Ja volim, da. Ja volim brzi hod. Aha, i brza šetnja na traci ili gdje? Može na traci, a sad je lijepo vrijeme, sad idemo malo napolje. Vitamin D nam svakom nama treba, zato što smo mi dosta izgubili. Kroz ove korone svi smo bili unutra. Znači, svi smo unutra živjeli u stanu, u kući, jel? Nismo smjeli da izađemo i tako dalje. Da je sad vitamin D mnogo ljudi, mnogima fale. Mnogima. Da, oni imaju maksimalno 3000 jedinica, je li tako? Da. Do toku dana. Kako je vrijeme, samo mala digresija, kako je Španija, je li otvoreno, sve gori? Pa bili smo mi, znači, bili smo prošle godine u martu katastrofa. Tri smo mjeseca bili zatvoreni. To je bilo stvarno... Kako su to Španci? Ja nekako, aj kontan Švabe, ali Španci, da su to izdržali. Mi smo posle Italije, znači Francuska, Italija, Španija, mi smo bili, znači, katastrofa. Nisi nizdje smio. I kad ideš u kupovinu, isto moraš sa računom, jel da izađeš zato što pitajte... Gdje si bio? Ja. Gdje si bio? Murije te pitao, gdje si bio, što si dalje. I da te onaj sankcioniše. Kakve sankcije bile? Je to malo fašizam, ne razumijem, a kako sad, gdje nestade sve to? Nestade sve. U cijelom svijetu je odjednom bilo sve i sad je sve nestalo. Sve odjednom nestalo, kako? Kako to? Evo, sad će na jesen, evo, hvala Bogu, sad nam javljaju ovi naše epidemiolozi, treći talas je na jesen. Da, pa znaju oni to. Da se ne skira to, malo sad prozvižite. To oni znaju. I onda ide, a ovo, šta je ovo, kihno! Da, gotovo, i sad kad kihneš, neko odmah te gledaju. Da, ne smiješ kihno. Ne smiješ ni da, ništa ne smiješ više. Dobro. Ajmo pogledati jedan od tvojih videa. Ovaj koji si nam poslala, spremila i ovo, pa ćemo sve što imamo, čija sjemenke, avokado, ovo, ono, sve što tu ima, sve ono što ja ne volim. Au, je, ne vjerujem, baš ne vjerujem. Šalo na stranu, sve kasnije ćeš mi o tim čija sjemenkama i svim tim blagodajacima koje oni, avokado ili ne znam, ulje od nosoroga. Vidi ovako, koliko je bitan trening i sve to da upotpuniti se. Neko kažu samo dijeta, bez jakog treninga da ono, je li to tako? Imam ja svoje mišljenje o tom. Molim te, zato smo te izvali, zato što si vrlo specifična i nisi kao većina ovih koji daju svoje preporuke. Da li je to... Ja mislim da je važno da svako od nas ima bar jedan sat za sebe. Šta da ima? Jedan sat za sebe na dan. Aha. Jel? I sad ja ne kažem jedan sat za sebe, a ti visiš na telefonu.
za sebe onda ništa ne radiš. Da, ili da. Da ideš kod frizera ili da radiš nokte i tako dalje. Ali kad radiš jedan sat sport, onda ti se aktivira ti se krvi u tijelo i to je mnogo važno. Zato što svi mi te krvi što imamo u nas, znači imamo arterije i te arterije su, kad se rodi bijeba, to je čisto. Ali posle vremenom mi to prljamo kroz hranu, kroz kroz nikotin i tako dalje. Svašta nešto što ulazi. I sad ako još ništa ne radiš i jedeš ono što ne treba da jedeš, znači sve nezdravo, onda dolazi do moždani udar, srčani, dijabetes, holesterol i tako dalje i tako dalje. Jel? Da se to ne bi desilo, možeš ti da ne ideš na to. Naravno, tada možeš da ideš na to. Ja, neko kaže, boli me briga. Ja idem na to i šta te briga, ja mogu da radim šta hoću. Ali ja kao neki fitness trener ili neki nutricionist, ja moram da kažem šta ti treba da uradiš da ne bi došlo do toga. Ne da dođeš kod mene, ja imam holesterol, ja imam dijabetes, ja imam ovo, ja imam ono, ja imam 120 kilo. Ti si znači osoba koja se bavi preventivom za klijente, znači šta je da ne bi došlo do zakrčenja sudova, Naravno, ja radim sa djecom od 7 godina do odraslih 80. Djeca isto, ono, to je dobro da djeca idu. Da, od 7 godina primam djeca, zato što već počinju i da razumiju i tako da, prije toga ne mogu. Znači mora dosta i da se radi na to, da se vratimo opet na to. Kako tvoji treninzi izgledaju? Pa vidi, ko je počne sa mnom, ako je kilaža u pitanju, viša kilaža u pitanju, onda ideš na kardio trening. Onda ustaneš ujutru, ajmo, muzika, tene i bići, jel? To je kao prvo kad se ustane. Ama ja radim u 8, pa si ustane u 6, brate dragi, nema tu šta. Znači, ima da se menjaš, hoćeš da želja se menja sa mnom, ajmo, nema tu da ti spavaš do 15, do 8, 8 počne da radim. To više ne ide. Ako već imaš coach koji treba da te nauči, slušaj, da bi se promijenio. Znači, nema od toga ništa. Ja. Jeste stroga? Jesam. Šta se tiče toga, da. Hoću da imaš uspjeh, hoću da primetiš da bi na sebi. Rezultate, da bi se rezultate su kod mene 8 do 12 kg da ti omršaš za mjesec. Za mjesec? Mjesec, da. 12 kg? Da. Ti to kažeš svojim klijentima da je moguće, ako tebe slušaju. 100%. Sve je moguće. Dobro. Evo imamo glavnu i odgovornu urednicu, ona kaže kako, i onda je citirala gospođu Zoricu Marković, kako 12 kg, je li to, a bez jojo efekta, jel? Vidi, ja radim na ishrani, znači samo je ishrana u pitanju, nema šta je, šekova. Kaj mi reci šta da je pojedim? A šta više, šta je, gdje je taj metabolizam, kad neko kaže ima, pojede ovaj telefon, jebo, nanu, ništa mu. Ima, pojede, popije čašu vode, nabrekne, savi on, da se ne foliramo. Kako? Mrzim ljude s metabolizmom. Pa vidi, svako od nas reakcionira drugačije. Dobro. Jel? Ako sad dijete od 7 godina ima 40 kila, šta je tu pogrešno? Šta moram da radim sad? Prvo se sađam sa mamom, zato što to dijete ne ide u kupovinu, kupuje, sprema i jede. Nego to je mama, otac, baba, djeda, kogod. Tako, dobro. To dijete. I sad to dijete, naravno, od maleno, već se hraniš kako što ne treba, pogrešno. Dobro. I sad kad bude to dijete imao 14 godina, kad ulazi u pubertet, ima problema sa djecom, sa drugom djecom, to se zna. Kad treba da nađe neki posao i opet tu ima problem da nađe posao. Znači to dijete od maleno ne zna koja je njemu kilaža. Ja ne znam, ja baba, dede ga, ajde pojedi ovo slatko, grickalice na kompjuteru. I onda dolazi kod mene, kao ja nikad nisam bio slav, ja uvijek sam bio, cel moj život sam bio. E sad, znači od maleno ti naučiš to dijete i taj metabolizam već se naučio da mu da jede. Znači bilo šta samo da se jede. Da. A neko je naučio da jede onako ono što treba od maleno. I sad ako imaš neku fazu, na primjer stresnu fazu, smrtni slučaj, rastavu braka i ne znam ti ja šta sve. Dobro. Onda isto ima tu stres, isto utiče puno i na psihu, bolesti, naravno. A staneš stres, stres utiče i na loš metabolizam, odnosno naravna da se ugojiš. Naravna stvar. Da se ugojiš. Ili da smršaš. Puno jedeš ili... Ili da smršaš. Ili da smršaš. Da, ili kontra efekt. Da.
Poslije imamo menopauzu, imamo pubertet, znači to sve menja. Štitna kad ne radi kako što treba da radi. Ima tu dosta. Dobro, ja sam sad trenutno ovo ulazim u te tinejdžerske magareće godine. Da, i to plus je. Stres ovo s raznim budalama ovdje što mi radi. Kažemo pitopauzija u Španiji. Menopauzija za žene, a pitopauzija je za... Pitopauza? Da. Ne, ja to kad obavim, ja tek u magareće ulazim. A, dobro. Ne, ja tek 14. tako ovog da kredeće. A, vidiš. A to pitopauza. Pitopauza. Ili F pito. P. P pito. Da. Čuj, pito pauza. Da, tako mi znači, ima to. Nazivamo kad budem ulazio da bi ono žena, ovo, kad me ronda, ja sam meno pao, jebe mi se, ja sam u pito pauza. Andropauza, kod nas, ozbiljno. Nisam znao za to. Ma ja to ne znam, to možda kod ovih normalnih žena koje to daju muškarcu, da on može biti u nekoj pauzi. Ali dobro, ne veze, andropauza, kod nas kada? Da. Normal. A, hvala ti, meni ne daju pauzu, kažu, nastavi da radiš. A koliko je važan vremenski razmak između obroka i zašto? 3 sata. Minimum 3 sata i neki maksimum čak, koliko mogu razumjeti. 3 do 3 i pol. Dobro, tu ne, i opet nešto čela brcni. Opet nešto. Šta? Light, malo, polakice? Pa ja kod mene ima, ja moram sad za svoj koncept pričati. Ne, pa naravno. Zato... 3 obroka glavna i 2 užine. 2 užine? Da. Koje je ono između tih obroka? Između. Jedna između doručak, ručak, druga između ručak i večera. Da. A ovi lagani marenda i po noći, to ne može ni tako. Da, ko radi preko noći kao naše pjevače, na primjer doktori, znači da, medicinske sestre, smjene. Onda on mora da jedu celu noć. Svako 3 sata se jede kod mene. Nema tu pauze, nema ti da sad da jedeš u 8 sati kod kuće večera, si sad ujutru da radiš do 6-7 i da ništa ne jedeš. Znači, blokira tijelo. Ako si to jela u 8 sati, šta god da si jela, i ne jedeš svako 3 sata, onda tijelo blokira. Aha. I sve što si jela u 8 pretvori u masti do 6 ujutru. Ako ne u masti? U masti i ostane na tebi za ne daj Bože, da. Tako bez obzira što nisi jeo, znači imamo totalno tijelo. Ja ljudi kada neću ništa jesti, onda umre. Blokira tijelo, ne izbacuje. Za ne daj Bože, kako bi tijelo izbacivalo? Da. Kako bi posle mjesec dana, ne bi bio živ. Masti te drže. Dobro, a ne znam, šta je idealan ručak onda, dobro? Pa meso, riba, neka salata, paste, rižna. Paste? Je to moguće? Da, što ne. Kako da ne, kako, sve se pomoguće. A kako ti to, je li radi, ono, jesi dobro u kuhinji inače? Jesam. Kako, ajde daj nam recept za jednu dobru pastu. Pa ovako, ja stavim integralnu. Integralna, dobro. Da, zato što normalno ne jedem. Integralna pasta zbog toga što pola se pretvara u šećer i pola se pretvara u vlakna, to se zna. U vlakna? Da. Integralna, pola je šećer, pola vlakna. Tako dobro. Da, idemo na integralnu. A normalna se pretvara sve u šećer. Zato sve u šećer, idemo, dobro. Zato idemo na integralnu. Stavim jaje kuhano, stavim malo avokado, stavim malo paradajza, krastavac, luk, ko želi, ko ne želi, ne mora, tuna. I to bude dobro, super pasta. Malo se, proteine, ja sam već gladio. Eto imaš ideju za danas. Dobro, ja, pa ko ćem to napraviti? Gdje ću? Šalim se. Dobro, ručak. A šta je izgleda idealna večera? Ako uopšte smijemo da večeramo? Kako da ne? Pa dobro, ovi kažu, mnogi kaže ne. Ne. Večera je, kako ide, stari ljudi će još. Doručak ne daje nikom, ručak podijeli, večeru pokloni. To je neka stara, pametna. Aha, pardon, evo kažu moramo na reklame, hitno, valjda ova pasta nas je neka zva. Idu kratko marketing i vraćamo se u studio, divna Klaudija Demi, žena 3 u 1, nutricionistkinja, body coach i fitness trener. Respekt. Aj, kratko smo na reklamu, a ti znaš. Dobro.